koja je ovo priča, vic dana, ovo muja u Bosni ima oko kuće ima dve kuće i ima ovu šumu, i ima borovu šumu. I zove njega kako se zove njega Kasa i pita kaže, prodajete vi dve kuće i šumu. Ovaj kaže, prodaje mi dve kuće i šumu. Kaže, koja je to šuma? Kaže, ovo borova šuma. Kaže, borova šuma. Kaže, za tu šumu treba da imate ovo veće merdevine. A ovaj kaže, muja, pa što da imamo veće merdevine? Pa kaže da isečete ove grane, da se popnete i više da sečete ove grane za novu godinu.